jašu kroz dan. Bistre reke, zelen gore, ravnice more, o tu je njen san. Dok srećna jaše svoga konja, ko da krila ima ona. Leti Lena kroz ravnice, srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume, tome dive ljudi se svi. Lenin ranč, vratolomije. Pogledajte to. Da, idemo. Da. Odlično. Wow, izgleda sjajno. Dakle, ako Hugo pobedi, osvajamo putovanje. Pustolovine na Grenlandu? Sjajno. Počnite već da se pakujete, društvo. Sigurno ću da pobedim, budite sigurni u to. Nećemo moći da jašemo konje. Stvarno ćemo morati da koristimo skije. Pa da, konji će morati da vuku naše skije. U tome je i poenta. Opusti se, Anđelo, skijanje je baš lako. Biće nam sjajno. Samo u snovima, gubitnici. Mi ćemo osvojiti taj put. Mi smo mnogo bolje pripremljeni od vas. Nemate šanse. Jel da? Misliš? Hajde to da vidim. I vidjet ćeš. Nadam se da jesmo bolje pripremljeni. Ajde, deco, vreme je. Gledaj, Olafe, na ovoj stazi ćemo osvojiti sjajno putovanje. Jao. Mr. Hole! Ima hrabrosti što i on želi da se takmiči. Verovatno joj je bolje da se takmiči na Mistralu nego u skijama iza njega. Pazi se! Ovo skijanje je sjajna stvar. Da, vidim da obara s nogu. Napred, Samanta, hajde, idemo! Napred, Bombono, žiha! Sjajno, draga moja, baš odlično. Tata, nisi ni gledao. Mi smo te gledale, Samanta, divna si. Pobedit ćeš, ići ćemo na Grenland. Wow, kakav skok. Mi ćemo dobiti put. Dakle, šta kažete na moj sjajni potez? Najbolji si, ići ćemo zajedno na Grenland. Niko nije ni sumnjao u tebe, Hugo. To, sjajno. A uspeo si i ručicu da polomiš, ne verujem. Ogladno sam od vratolomija, idem da kupim sendvič. Dakle, Samanta, ne bih se kladio da ćeš da pobediš. Tata, čekaj, ostani. Samo par minuta, molim te, začekaj da vidiš moj potez. Dobro, ali brzo. Imam važan sastanak. Dobro, otvori oči, jer ću se sad iznenaditi. Samanta, jesi li dobro? Dobro sam. Dobro, idem sada. I nemoj da preteruješ. I nema smisla da skačeš više nego što umeš, shvataš? Izgleda da ipak nećemo ići na to putovanje na Grenland. Vas dve! Sklanjajte mi se! Ako ćeš da budeš takva, odlazimo. Samanta?
Dobar ti je bio onaj potez, priznajem. Imaš još malo da poradiš na njemu, ali... Šta pričaš? Baš je bio užasan. Tata je u pravu, ništa ne znam, baš ništa. Ma nemoj tako. Znaš, isto je i kod mene. Tata kaže da nisam baš ozbiljan. Nisu mi dobre ocene. Takvi su svi roditelji. Da sam dečak i kada bih znala tvoj potez, tata bi bio drugačiji. Ti bi bila stvarno smešan dečak. A moj potez jeste sjajan, ali nije tako težak. Možeš i ti da ga naučiš. Stvarno? Dakle, da li bi me naučio? Ali... zašto bih ti pomagao ako si užasna prema nama? Shvatam, ne zaslužujem. Upravo si, žao mi. Ali... Čekaj, Samanta! Ipak te nisam odbio. Zašto si se zadržao? Samo sam želeo da pojedem ovaj sendvič. Gledaj sada kako ovo radim. U tome je tajna. Ovako, i onda tako, i onda ispočetka. Nakon toga pojuriš što brže možeš. Ništa mi danas ne uspeva. Ni meni. Potrebna nam je mala pauza. Izvini, šta je to Samanta htela malo pre? Ništa. Ima problema sa ocem. Malo sam joj pomogao sa samopouzdanjem. Molim? Zašto pomožeš njoj da se osjeća bolje? Samanta ima mane, ali kao i svi mi ponekad pati. I ima pravo na malo sažaljenja. Ona samo želi da pobedi na takmičenju. Dakle, bolje bi ti bilo da se držiš podalje. Hej, devojke, da niste malo ljubomorne? Samo ti sanjaj. U međuvremenu, dok čekamo, treba malo da se potrudite. Niste ništa danas uradile. Jel da? Sada ćeš da vidiš šta smo uradile. Evo je, popravio sam ručicu, dodao sam Izvini, Anđelo, nisam želeo to da uradim. Jel da? Dosta mi je više. Sada ćeš da vidiš. Izvini, mistrale. Zdravo svima. Da će nam biti divno danas. Rekla bi se da se ti i Samanta baš lepo razumete. Njih dvoje su nerazdvojni. Molim, samo smo se pozdravili. A šta sad on radi? Trebalo je da se vidimo na ranču, a sad se ne javlja na telefon. Nemoj da se brineš, doći će. U najgorem slučaju zakasnit će. Umesto što se zbližava sa Samantom, bolje bi mu bilo da se bavi treniranjem. Dosta mi je više. Ana, Hugo samo malo kasni i iskreno on i Samanta ne mogu da budu zajedno. Nemoj da se brineš. Evo, Olafe, bićeš ti dobro. I eto ga. Hajde, odbaci se. Uhvatit ću te. Nikad neću uspeti. Naravno da ćeš uspeti. Ne plaši se, nemoj da misliš. Samo se opusti i sve će da bude u redu. To je lako reći. Slomit ću vrat. Ma nećeš, ja vodim računa o tebi. Slobodno se baci glavom napred, rukama unazad. Hajde. I hop.
Izvini, Samanta, kasnim negde. Ali nismo završili. Ali moram odmah da idem. Već mnogo kasnim. Slatkice, nemoj tako brzo, važi. Radi. Popravljeno je. Nadam se da će izdržati. Jasno je da hoće. Zahvaljujući tome ćemo odneti pobedu. Samo neka se on vrati da vežba. Hej! Hajde na posao, ja sam spreman. Hej, Hugo, čekamo te duže od pola sata. Nedostajao sam vam, priznajte da jesam. Zašto si toliko zakasnio? Zbog mog tate. Želeo je da mi očita lekciju zato što nisam bio na poslednjem fizičkom pregledu. Važi, dosta gubljenja vremena. Popravio sam ti ovo, izdržat će. Ali izbegavaj da udaraš odozdo. Dakle, sad ću morati da pazim. Sjajno, drugari, hvala. Napred, idemo! Čika! Pobedit će na ovom takmičenju sigurno. Ana, sigurna si? Rekla sam ti da sam videla kuda je otišao. Bio je sa njom. A šta je tamo radio sa Samantom posle takmičenja? Hej, Ana, sačekaj me! Potrudi se, sad se odbaci. Napred, hajde! Uspela sam! Kad tvoj tata to vidi, oduševit će se. Imaš talenta, znaš? Ti si me svemu naučio. Hvala, Hugo. Znaš, sanjala sam ovaj trenutak i... Hugo? Ne mogu da verujem. Šta to radite ovde? Ana, Leno! Čekajte, sve ćemo da objasnimo. Nema tu ništa da se objasni. Razočarane smo, Hugo. Pusti ih, Hugo. Nisu vredni toga. Izvini, ali nije trebalo da ti pomažem. Ana, Leno, čekajte! Hugo, vrati se! Upravo si. Nije trebalo da me treniraš. I pobedit ću te na takmičenju, zapamti! Leno, Ana! Ana, Leno! Hej! Hej! Devojke nisu tu. Šta se sad dešava? Neki problem? Pa, ima. Malo se brinem. Hugo, šta se dešava? Drago mi je što vas vidim. Svuda sam vas tražio. Sve ću da vam objasnim. Rekla sam ti da ne objašnjavaš. Sve smo već čule. Nema potrebe da dodaješ. Samanta je bila loše. Bila joj je potrebna pomoć. Jel da? A ti pomažeš svima kojima je potrebna pomoć? Videle smo kada ste se poljubili. Jel možemo da znamo šta se desilo? Poljubio si mi sestru. Ljak! Ali nismo se uopšte poljubili. Dakle, koja je tvoja priča? Učio sam Samantu da izvede moj potez. Molim, šališ se? I sad to ona ume? To nije pametno, Hugo. Samanta je bolja u slalomu. Ne možemo je pobediti. A ako je naučila tvoj potez na trampolini, pobedit će sigurno. Trebalo joj je samopouzdanja. Da se osjeti ponosnom na sebe. Zato sam joj pomogao. Žao mi je. Nisam pomislio da bi mogla da pobedi. Ma šta pričate? Moja sestra da pobedi Huga? To je nemoguće. Ako izgubim opkladu, gotov sam. Opkladu? Kakvu? Pa, ako Samanta pobedi, moram da budem njen sluga mesec dana. Ali zašto si se kladio sa njom? Zato što sam bio siguran da Hugo pobeđuje. Mislio sam da ona nema šanse. Dobro, onda svi odlazimo. Dobro, onda idem i ja. Vidjet ćemo se na trci. Hej, nisam još izgubio. Da, ali kao da jesi. Kevine, čekaj. Razgovarat ću o tome sa njom. Tata, mama i ti dolazite na trku sutra. Naravno. Nećete zažaliti. Imam iznenađenje za vas. A ti, mali,
Da li ćeš doći da me gledaš sutra? Tu je Hugo, čekate napolju. Hugo, šta sad hoćeš? Hoću da poništiš tu opkladu sa bratom. Nisam poblesadila. Ja sam te naučio taj potez. Vratio sam te u takmičenje. Duguješ mi da to uradiš. Da, vidimo se sutra na pisti. Za sve sam ja kriv, Anđelo. Ako ne pobedim, nećemo ići na putovanje. Ana i Lena mi nikad neće oprostiti. A neće ni Kevin. Jadan. Zamisli. Da, dobro. Vidimo se. Kako sam pogrešio. Hop. Baš će biti uzbuđivo. Sjajno takmičenje. Osjećam to. I divan je dan i sve je divno. Nadam se da će i ishod biti tako. Evo, bit će sve u redu. Hvala, Anđelo. Dobro, idem ja na zagrevanje. Osjećam to. A tebi sad preostaje samo jedna stvar. Da pobediš. Gde je Ana? Zbog opklade moja sestra je već sastavila spisak stvari koje će me naterati da radim. Nije gotovo, Kevine. Ima još nade za nas. Gospođica Samantha Cavaletti. Napred, Bombono, svima ćemo da pokažemo. Čiha! Baš je bio dobar taj skok. Dobro si je naučio. Samantha Cavaletti je završila trku sa rekordnim rezultatom od 94%. 94%. Odlično, Hugo. To ima tebi da zahvali. O ne! Olafe, vraćaj se! Hugo, šta tu radiš? Sad je tvoj red. Gospodin Hugo Ford. Gospodine, Hugo je imao neka neodložna posla. Biće tu za par minuta. Hej, ako se ne pojavi, treba da ga diskvalifikuju. Trebalo je ja da idem pre njega. Možda bih mogla sada, da bi on imao dovoljno vremena da stigne. Dogovoreno. Gospođica Lena Steiner. Ne brini se, Leno. Dobra si, bit će sve u redu. procenata za Lenu Steiner, koja završava trku na veoma neobičan način. Hajde, dođi ovamo, Olafe. Da pronađemo vlasnicu. Zašto si tako nestašan zec? Budi miran. Poslednji poziv za Huga Fora. Dakle, ima li ga? Dobro, onda. Tu sam! Evo me, stižem! Malo je falilo da vas diskvalifikujemo, mladi gospodine. Neću da ti oprostim ono što si uradio samo zato što si mi vratio Olafa. Imaš skriven interes. Samo da znaš, mnogo sam pogrešio. I veoma mi je žao. I znam da te to ne interesuje, ali ništa se nije desilo između Samante i mene. Spremni? Možemo li?
Napred, slatkice, imat ćemo sreće. Čiha! Uspeo sam! To me nije naučio. To! Napred, Hugo! Napred, Hugo! Najbolji si! Napred, Hugo, sjajan si. Sa rezultatom od 97%, Hugo Fon je pobedio na takmičenju. Slatkice, stvarno si bila sjajna na takmičenju. I da znate, ne kajem se ni zbog čega. Molim? Pa, nisam video Lenin nastup. Čujem da je bio sjajan. Jel da? Ismejavaš me? Sada ću da ti pokažem šta je sjajno. Ako želimo da budemo u formi za Grenland, treba puno da treniramo. I ti, Leno. Dakle, da počnemo odmah? Treba mi 10 minuta. Pridružit ću vam se brzo. A ti pripazi na ponašanje, Olafe. Hajde, beži sada. I ne gledaj me, ili ću plakati. Ana, ako tražiš dobrog trenera... Da li si mislio na takmičenju u padanju na nos? Uloge tumačili Marijana Živanović, Snežana Jeremić-Nešković, Jelena Đorđević, Miloš Đuričić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Aleksandar Srebrić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Ana Mihajlović. Za Minimax produkcija Studio. Srećno hej je njeno lice, konj je njen najbolji drug. Da priča s njim ona ume, pogled njegov da razume.